Dobro, šta mi? Ne! Hitna! Hitna! Hitna, da, hitna pomoć. Dojte. Čoveku nije dobro, evo sam ovde u parkiću kod pravnog fakulteta. Dobro, u redu. O čemu se radi? Jel možete da pričate šta vam je? Pizza! Hitna pizza. Pizza? Da. Samo moment. Pizza boss, izvolite. Čoveku nije dobro. Hitna pizza. Tiže. Stiže. I meni bolje.